Rekli su mi vaši igrači da je ovo druga vaša trening utakmica, prvenstvo odnosno nastavlja se tamo u martu mesecu, tako da nekako je bilo i za očekivati da ne budete u onoj meri kao ranije dostojan rival Radničkom, s obzirom da Piroćancima prvenstvo se nastavlja uskoro. Pa tako je, upravo ste. Mi smo još u trenažnom procesu, ovo nam je druga utakmica. Pre tri dana smo igrali protiv Trajala, isto kvalitetnog i dobrog protivnika. Sada se prošlo bolje. Da, tako, protiv Trajala smo odigrali jedan rezultat, nije u prvom planu, mi imamo naš cilj. Tako da, radi atmosferu. Tako je. Tako da smo u dve nedelje treninga, za očekivati ovo, mi dolazimo da tražimo da našu situaciju, kako ćemo da se ponašamo u prvenstvu, da tražimo igru, da tražimo ono što se od igrača očekuje, tako da je i danas je bila jedna dobra i kvalitetna utakmica i nam je mnogo značila. Tako da i vidimo ovaj nivo prvoligaškog fudbala je kvalitetan, svaka čast igračima Radničkog, vidi se da je da tu ima modela i vidi se da je to dobra ekipa i vođena dobrim trenerom. Tako da naš cilj je da pokušamo, ako možemo, da se domognemo takođe ovog ranga takmičenja, pa o tom potom, malo po malo, nadam se će to biti kako treba, mojim momcima isto tako čestitam na dobroj, na dobroj igri, mogu reći da nije to bilo tako loše, tako je ono što se traži, tako i mi smo lideri Srpske lige, tako da od nas očekuje dosta više, ali opet kažem, korak po korak i bit će to sve kako treba. Šta vam želim, da se iduće godine vidimo, igramo zajedno. Daće Gospod Bog, ja se nadam, svako dobro želim.